Ma ne, čestite svoj mami. Ma ne, mami moj rođendan. Ne, Bilja... A Bilja je druga, jedna moja. I njegova mama je Bilja. Sve u svemu. Eto, pošaljite mu neku čestitku nešto i nadam se da je sve okej. I Biljo i tebi pozdravim puno i ljubim i nadam se da ćemo se vidjeti kad izađemo odavde. Boris se, nemoj nešto da mi zameriš ako su ti napravili neki haos oko famoznog pitanja, onog što sam te pitala tamo u salonu. To ti je sve reality, ne znam šta da ti kažem. Objasnimo ti. Šta još da kažem, stani. Stanko, ljubim i tebe puno i sestru moju i jecu i svi mi puno nedostajete i nemoj da mama bude sutra sama, molim vas. Bar nek neko bude sa njom i to je to. Sve s Daretom? Dare, ba Dare ovo ne gleda, Dare ni ne znam da ovo postoje, ali eto, ako neko gleda ovo, nek pošalje i Daretu, Dare, nedostaješ mu. I jedva čekam da upoznam se Dekijem. Hoćeš nešto da kažeš? Pa ne znam. Dođeš nešto da kažeš moje mani. Šta da kažem, molim te. Ajde. Nećem rođenu, ne znam ti ne mami. Slonite straše sa stola ako dođem kod vas. Da. Vidjet ćeš, mama, on je dobar. Samo malo puku, ali je dobar. Da, nadam se da neće razbiti neki prozor i vrata. Tako da, ako možete, sutra pošaljite moje mami, ne večeras. Mislim, večeras su 12, to bi bilo idealno. Ali opet ću ja to sutra, doći ću na radio da čestitam. A meni je rođendan u subotu. Da. Moji da mi ne čestitaju rođendan, da mi mama ne piše ništa za rođendan. Da mi donese što više piletine za ljude koji ne jedu, naravno, svinjetinu. To sam ja, ja jedu samo piletinu. Moja mama jede samo piletinu. Da mi daju što pa majice sa YouTube-om i Instagramom, kako sam upisan i zaboravio sam. Dino neka mi pošalje KFC i neka mi stigne pizza iz Bucka pileća sa pilećim prelivom. Margarita sa pilećim prelivom, znači da nema ništa svinjska za ljude, naravno što ne jedu svinjetinu moja mamu. Yeah. Ni Miki ne jede svinjetinu. I za Miću neke one orašaste plodove, neki pistaće. Da, i one papuče. I papuče, 42 broj, ono što si meni Davide poslao iz Zare. Da. Mića će papuče. Pa Miće traži. I... Ja nemam trepavice, mama pošalji ako možeš za Dejanov rođendan, moja mama, kažem priču moje mami. Pošalji trepavice, one moje dugačke s Instagrama, ono, znaš. Znači... Posebno od Dina KFC da stigne. I nemam pudar tamni. Za mene. I posebno pizza Bucko od Davida za mene. I naravno za sve za drugare i to je to. I srećem još jednom rođenom. I Miki hoće KFC. I Dino, Miki isto hoće KFC. I verovatno bi Mateja hteo KFC. Biljo, moja Biljo, čuje se sa... Ako... To je okej odnosima, ja ne znam. sa... tim ljudima koji će Dejanu poslati te stvari za rođendan, da mi se pošalje neki tamni i tečni pudar. Da, tamni i tečni pudar. Nemam pudar. I ona trepavica s Instagrama dugački, to je to, ništa više ne treba. Hvala. Ok, hvala. Hvala vama puno. Ćao. Mama, srećen rođendan, doli tanjša. Nemoj da se ljutiš na mene. Da, da mi ne bude ko za Din rođendan. Da neće biti kao prošle godine, želim ove godine da to gledam. Moram bi sramota, deki, da pričam. Ali želim... Kaže, svi fanovi je napustili. Želim da te... Nemam pojma. Ove godine odvedem na more, bar. Bar si to zaslužila nakon toliko godina. I krivo mi je i što se ponašam i ovako i onako, ali prosto, eto, tako, šta da radim. Tako da, eto, to je to. Ništa, nadam se da ćeš uživati sutra i to je to. Volim te. Evo, i Mića te pozdravlja, mama. Pošaljite to sve tamo, moja.